I evo ljudi, skopali smo jamu dimenzije 330 puta 230, dubina je 160 cm. Ono što ćemo sad uradimo je da iskopamo stopu, odnosno temelj širine 20 cm. Ono što smo radili je armiranje i postavili smo lopatu, sve je spremno za izlivanje stope, odnosno temelja same septičke jame. Znači masa treba da bude skroz siva i jednaka i tad smatramo da je beton izmešan. Dolazimo sad do jame. I nastavljamo da punimo jamu. Za sada smo izlili pola temelja, odnosno stope. Sad ću da vam pokažem nešto. Bilo bi dobro da se stavi kamen, ukoliko ga imate. Znači kamen se kvasi. Bolje uhvatio za beton i onda ćemo da ređamo ovako kamen. Stavlja se iz razloga što se štedi vreme, novac i kamen je otporan na kiseline. Otporniji od betona naravno. Kvasimo kamen i ređamo, može ovako između armature i mreže.
Poslije ćemo da pravimo malo veći beton koji će da prekrije, znači dovde ide beton i on prekrije kamen i veže na to. Ove veće komade možete da stavite na ivici da budu kao noseći. Ovako sad to izgleda. Imamo miks kamena, betona i armature. Sada ide ravnjajući sloj koji pravimo ređe. Ide više vode. Višak vode u betonu će pomoći da beton siđe između armature i kamena i nađe svoj put tačnog gdje treba. Nikako ne raditi ovo. Nama treba hrapava podloga za zidanje. Gdje ima udubljenja možete malo da skinete samo.